Vučić je istakao da Srbija mora da bude zemlja civilizovanih ljudi u kojoj smrt nekoga ko drugačije misli ne sme da bude nikakav deo političkog ili javnog života. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao je danas da je njegova dužnost i civilizovano normalno ponašanje da zaštiti svakoga ko drugačije misli, pa je tako stavio u zaštitu Borisa Tadića kada su mu upućivane pretnje. Srbija mora da bude zemlja civilizovanih ljudi u kojoj smrt nekoga ko drugačije misli ne sme da bude nikakav deo političkog ili javnog života. Moja obaveza kao predsednika je da zaštitim svakoga ko drugačije misli i to su ljudi razumeli. A što oni govore o meni, ne sekiram se mnogo, rekao je Vučić za TV Pink. Na pitanje da je stao uz Tadića, a on ga i dalje napada, Vučić je dodao da nema komentar. On je dodao da nije problem kada njega napadaju, već kada to rade njegovoj deci. Smatra i da se mnogima ne sviđa to što je dobio ordene Srpske pravoslavne crkve, kao i što je dobio orden od Putina i Zemana. Napominje da je za njega mnogo važnije to što će ostati putevi i pruge crkve kada odu s vlasti. Kada se izborimo za vitalne nacionalne interese, odgovorit ćemo svima i pobedit ćemo sve, a nije mnogo vremena ostalo do izborne kampanje, rekao je Vučić. Kaže i da zbog održavanja izboru u nekim mestima u koje su mnogi odavde iz polja ulazi uložili novac da ih pobede, neće da krši izbornu tišinu i da ostaje da se vidi šta će naroda kaže.